NATO mora da razmatra različite opcije bezbednostnih garancija za Ukrajinu nakon rata sa Rusijom, izjavio je generalni sekretar Severnoatlantske alijanse Jens Stoltenberg. Kada se rat završi, NATO će morati da ima spremne opcije koje će obezbediti da Rusija jednostavno ne pregrupiše svoje snage za neki novi napad, rekao je Stoltenberg na briefingu za novinare u Briselu. Istovremeno, Stoltenberg je jasno stavio do znanja da NATO, prema odredbama člana 5 Vašingtonskog ugovora, pruža pune bezbednosne garancije samo punopravnim članicama Saveza.